Dobrodošli u najbolji fudbalski kviz na Balkanu. Bog pomog. Imamo 6 oblasti, svaka oblast donosi određen broj poena, da vidimo koliko stvarno ne znate. Prva oblast, hintovi. Davat ću vam hintove, a vi da pogodite o kom igraču se radi. Može idemo od najtežeg do najlakšeg hinta. Ovaj napadač je ponikao u klubu koji je poznat po crno-belim dresovima. Neymar. Nije. Ćeš probaš? Nećeš? Dalje. Sljedeći hint. Jedan od njegovih ranijih evropskih klubova nosi nadimak Orlovi. Brdo igrača je prošlo kroz taj klub. Koji klub? Škendija, brate. Dalje. Mogu ja da probam? Ajde, probaj. U stvari neću, onda ću mu otkriti koji je klub. Ajde da bude malo još preciznije, ali imam u glavi. Ajde. Sljedeći hint. U Engleskoj postao je deo tima sa prepoznatljivim portugalskim štihom. Diego Costa. Ne. Dugo je nosio broj 9 u Wolverhamptonu. Raul Jimenez. Raul Jimenez. Bravo, Čubri! 2 boda, tad. 2 poena za Čubrija. 2 boda, tad. 2 boda za Čubrija. Sljedeći igrač. Prvi hint, najteži. Seniorski debi ostvario je pre nego što je napunio 18 godina. Aleksandar Mitrović. Ne. Dalje. Prvi klub koji ga je doveo poznat je po razvoju mladih talenata poput Mbappea. Ok, idemo dalje. Dalje. Na pozajmici je igrao u Jupiler Pro ligi. Strahinja Pavlović. Tako je. Bravo, Ogi Strahinja Pavlović. Svaka čast. Svaka čast, iskreno. Idemo, nisam mislio će pogodi na ovom hintom. Zašto je Monako klub, a Svaka čast. Jupiler, on je bio tamo na pozemici. Treba znati to sve. Mada ovo je malo pitanje za njega. Oni su drugari, razumeš, to je ta, Evo viš, naći će izgovor, brate, zašto je izgubio po svaku cenu. Da kaže, vi ste drugari. Nisam ja izgubio 2-2 je. Pa možda ste i ti Raul Jimenez, brate, drugari. Jesmo, da baba Pa mi i je... Nijesta i Raul Iniesta, Jimenez. Sa Raul tog Jimenez. sugovornog područja, ne znam. Zeleni dres, taksi koji ima zeleni dres. Baba mi je iz Tuluma dole. Provodila se nekada. Karijeru je počeo u klubu koji je poznat po prodaji talenata u Bundesligu. Marko Arnutović. Ne. Benjamin Šeško. Nije. Ajmo sljedeći hint. Prvi evropski transfer je u klub koji je povezan sa austrijskim energetskim gigantom. Ne znam. Ajmo dalje. Štoper koji igra i levog beka. Joško Gvardiol. Bravo, svaka čast. Čubri, bravo, Čubri. Ali to nije fair, su oni drugari. Da, ne. Četvrti igrač, poslednji u ovoj rundi je rođen 2. septembra 2002. Ajoj, brate. Ne znam. Pedri. Nije. Debitovao je u seniorskom fudbalu tokom pandemijske sezone. Soboslaj. Ne. Ansu Fati. Ne. Igrao je na oba krila, ali često bira dribling ka sredini. Ali debitovo u koroni je. Dalje. Njegov letnji transfer 2023. izazvao je kritike kluba koji ga je razbio. Sané. Ne. Francuz koji iz Liona prešao u PSG kao mlado pojačanje za krilo. Barkola. Barkola. A to je tvoj, čoveče. Barkola, dobro, pošteno. To je tvoj ljubimac. Nisi Krštenicu gledao, a? Reci mi, nije bio na Radovu Partizana. Službe, nije bio. Nisi ili stolici pokušao govoriš. Da mi pogodite top 5 afričkih strelaca u Premier ligi. Sadio Mane ima 111 golova, on je drugi na listi. Momo Salah. Momo Salah je prvi, 186. Didier Drogba je treći, 104. Kalu. Ne. Nkvanko Kanu. Ne. Islam Slimani. Ne. Nije loš pokušaj, Ali jer nije je loš Alžirac, pokušaj. ali ono što je sigurno je Pierre-Emerick Aubameyang. Bravo. Aubameyang Bravo, je tačno, zaboravio sam. ali kad bi se zezali. Nije Aubameyang. Pusti malo. Nije Aubameyang. Nije Aubameyang. Ovo, brate, ako nije Aubameyang, ko onda... Odradio me na majmu, ja bio siguran, ja sam još znaš, rastem, kvasac priča, bre. Ja bi, evo, ruku bi dao za Testo, stavi me Aubameyanga. na peć i speci Nije me, bre. Aubameyang, nažalost. Adebayor. Jel on iz toga? On je iz toga, da. Nisam uopšte na to razmišljao, mi I se ajmo peti. Peti je iz Nigerije. Obafemi Martins. Ne. Wilfred Boni. Nije. On je obala slonovača. Ja znam. On ti je obalača slonovača. Faustino Asprilja. Nije. A ne, on je kolumbijac. Izvinjam se. Ali igra je u Newcastle. Brate, Lik ima 96 golova, a Adebayor ima 97 golova. Čekaj. Znači, jedan gol samo ima manje od Adebayor. Nije ni Wilfred Boni, ni Henacho. Mogu vam kažem da isto na A se preziva.
Jakubu, Jakubu, bravo. Nisi, nije znao kako se preziva. Ne bi znao prezime, ali 2 boda su 2 boda. Ne mogu mu dam, ne mogu ti. Pa Ne možeš možeš da na znaš kao Jakubu Jakubu. da Daš ti jedan poen, daš ti Jedan jedan bod, poen. može Aha, jedan. mnogo mu Bod, jedan. bod, Dobro, bod, ajde, bod, neka bod, bude bod, bod, ime. neka bude Na bod, pres ajde. bod. Da budemo ljudi pre svega. Jakubu, bravo. Rezultat je 11-6. Da mi pogodite top 5 asistenata u La Ligi u 21. veku. Pa, Leo Messi. Leo Messi je prvi. Probat ću sa jednim igračem koji jako dugo igra u La Ligi, a to je Antoine Griezmann. To je netačan odgovor. Ogi, šansa za Pa, tebe. vraća se prilika. Moram, brate, Cristiano Ronaldo, jako možda nije. Cristiano Ronaldo je četvrti. Dobro je, idemo. Ali ako je tu Ronaldo, može bude i Karim Benzema. Karim Benzema je treći. Iniesta. Nije tačan odgovor Iniesta. Možemo reći legenda Real Madrida, to je Dani Carvajal. Nije. Možda Neymar. Ne. Ali sad ću pređem na levog beka i reći ću Marcelo. Ne. Brate, Luka Modrić. Ne. Dobar pokušaj. Dobar pokušaj, ali brate. nije. Iskreno, ozbiljan Čudi me da pokušaj. nije u pet. Zaboravili smo Mađioničara. Čavi. Ćavi je drugi, vrate. Čavi, jesti, Rekao si Iniestu, nije. da. Zato tu si me I naveo ostane na... još peti, samo da pogodite. Nije igrač Barcelona i Reala. Iago Aspas. Ne. Koke. Kok je tačno! Bravo, Čubri, svaka čast. Rke Ebra. Koke. Rke Koke i tata je opet pobedio. 17-10 je rezultat. Dobro, ništa nije gotovo, ima ovde još čegara. kuva se. Ajde ovako, daću vam spoj 2 igrača i da mi kažete koja 2 igrača su na slici. Može? Svaki igrač nosi po bod koga pogodi Okej. na slici. Prvi igrač, Ne znam ko je drugi. Cristiano Ronaldo, to je jedan igrač. Jose Fonte, Ne, Hakimi. nije. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, Nije, znaš što sam bravo. mislio, Bruno Fernandes, to neću kažem da smeća. Debra, Bruno Tako je, Fernandes, bre. tako je, bravo, Bravo, bravo. Dobro. Ogi, za tebe. Šta liči, bre? Joško Gvardiol. Debra liči na ovog Iliju Topuriju, bre. Da. Kao Ilija i Vaso. Ilija i Vaso. Nije, ajmo sledeći. Jamal, Jamal je jedan. Mali je. Bravo. zbog kosice, jel znaš? Bravo, Jamal je A jedan. nema ni njegovu kosicu. Jamal je jedan od drugih. Pa Jamal i Dani Carvajal. Šta znaš? Bravo, brate! Bravo, Jamal je Dani Carvajal! Da, kunem ti se, bravo! Bravo, brate, bravo! Ajmo sledeći igrač. Dobro, brate, ovo je lako. Ali Lak je Vlahović, prijatelju. Ajde, ko ti si na... Ja sam trebao kažem, Da. Dušan Vlahović. I ko još? I Jack Grealish. I Jack Grealish. I Jack Grealish. Jack ti si sad Grealish, pogo- poslednji igrač. Easy. Da vas vidim sada. Bobby Firmino. Bobby Firmino je tačan, brate, bravo. I Messi. I Messi! A je zaličio. Bravo, ne bih rekao Messija, nikad. Bravo, svaka čast, brate. To piska. A je zaličio te, bra, na Messi. Rezultat je 22-13 za Čubrija. Idemo, ne predaj se. Daću vam grbove timova za koje je igrao. Igrače da mi pogodite koji je to igrač. Evo, cijela karijera? Nije cela karijera, samo su 4 kluba. Neki su izostavljeni, neki možda imaju samo 4 fair kluba. enough. Domagoj Vida. Bravo, Domagoj Vida! Tačan odgovor. Ogi. Vraćaš se. Iskido sa Domagoj Vidom. Idemo, sledeći. Sergej Milinković Savić. Sergej Milinković Savić je jeste, tačno. brza reakcija. Brza reakcija, ovo je bilo Brzi lako. prsti, Zeka Brzi Milioner. prsti, da. Zeka Milioner. Idu malo teži sada, ajde. Friedel. Ne. Andrej Kramarić. Ne. Ovo su svi timovi za koje igra. Jermaine Defoe. Ne. Nije, ba igrao je za mnogo klubova, u stvari, be kakav Jermaine Defoe. Čekaj. Ti si frizovan, brate. 2 put za redom si odgovorio. Pavličenko. Ne. Ali poznati igrač, nije da je... Jako poznat. Aaron ja. Lennon. Ne. Zaledi se tamo. Da, zaleđen si, Ogi, ne možeš Bukvalno pogađaš tebe tu mi dok dva Čudri ne puta pogodi. odgovaraš, be. Mene rade na majmune. Adama Trode. Nije. A nije, ima be igra Aga, Vuvek, te, to jest, bravo, izvinjavam se. jesi, A da druže, povuko otišao. me pulam, iskreno, bre. Sesenjon. Sesenjon. I ajmo, sledeći igrač, poslednji. I ajmo, cijela diskoteka. Sabicer. Bravo, Ogi Sabicer! Svaka čast, vraćaš se. Da mi pogodi tim po nacionalnosti igrača koji igraju u tom timu. To mi je teško, baš tu Čubrilo dobar, ajde. Prvi tim. Za koga brani neki Grk? Lazio.
Lazio je tačan odgovor. Zbog Lovada Marušić. Bravo, iskreno, ne bi... Marušić na desno. Da. Sledeći tim. Oči Čarito. Srbi na zadnjem veznom, brat. Fulham, brat. Fulham je tačan odgovor! Saša Pa Lukić Saša je Lukić, bate. zbog njega mi je palo na pamet, ali... Bravo. Ali ne- Ajmo sledeća ekipa. Španac. Aha, Real Madrid. Nije. Manchester United. Ja Ne. pričam, brate. Bre, vidite. Inter. Ne. Ne može Italijani... Atalanta. Ne. Čekaj, 2 Italijana. Juventus. Te brak, gde vidiš dva Italijana? Italijana. Na štoperima, Bukvalno ima mislim. pet Na štoperima, Italijana. mislim, A, 2 dobro. Italijana. Nije ni Juventus. To je i Španac brani. Fiorentina. Fiorentina! Bravo, David De Gea i Amrabat kao zadnji vezni. Amrabat mi je rešio To ovo. sad u Fiorentini, nisam Ali De Gea golman, brate. Nisam znao. Ja imam poslednja ekipa. Inter. Ne. Koji, brate, Gvinejac igra u To Interu? je bro, golman da sam gledao. Jel si spreman da čuješ koja ekipa je u pitanju? Borussia Dortmund. Borussia Dortmund je tačan odgovor. Bravo, Ne, bravo. pomoglo mi čuveni. je Špic, Girassi. Poslednja oblast koja vredi duplo, znači svaki odgovor je 4 poena. Ja ću da vam pokažem delimično blurovan grb tima, a vi da mi kažete koji tim je u pitanju. Ovde sam baš tanak, iskreno. Ajde, Ovo mislim da da vidimo. sad ako me negde pobediš, ovde ćeš me pobediti. Lažno plakanje. Počelo je sa Libijom. Alibi. Prvi tim. Leganjes. Leganjes je tačan odgovor. Tačan odgovor, Leganje. Tačan odgovor. Pabrešanac Deportivo Zarko. Leganjes, Pabrešanac bravo. Zarko, čoveč. Sledeći tim. Leć. Lens. Lens, brate, Lens je. Otko znam. Ogi, moraš sve do kraja da Do pobediš. kraja sve idemo jako. Idemo jako, Zato odmah skoncentriš se. lupam. Sledeći Ajde, tim. okrenimo da ne bude da... A gde znam? NK Osijek. Kakav Ne. neka... Otko znam, bre. Čekaj, ovako znaš, čubri. A gde ne znam. Ovako zna, brate. Može ovako. Ajde, ovako znaš, brate. Klub koji trenutno igra svetsko prvenstvo za klubove, dolazi sa Novog Zelanda i izgubio je od Bayerna 10-0, zar ne? Šta radi? Auckland City. Auckland City. Jesi rekao pre njega? Rekao je pre tebe! Ja mu priznajem, rekao je pre tebe! Rekao je pre tebe! Pa ovo je neviđena krađa. Bugare, na Bugare. Ovo je na Bugare, ozbiljne Bugare. Čubri. Izvadi mi nož iz leđa sam. Ajmo. Brate, si Dobro, krenuo dobro, da dobro, ti dobro, ono... dobro. Gol u zadnje minutu za produžetak. Ajmo sledeći. Atletico Minero. Ne. Botafogo. Botafogo! Bravo, Botafogo! Idemo. Krenuo sam da kažem, do boss sam Brate, došao. moraš znaš. brže. Nema, moraš 2-2. Ogi se vraća u igru. Ogi, još 2 ti trebaju do pobede. Okreni ti ako hoćeš, evo da Da, ne da bude pobedi. uvijek ja okrećem, brate. Sledeći klub. Augsburg. Bravo! Pa kakav je ovo, bre, partija? Šta je ovo, bre? Šta je ovo? Evo, kreni ti. Ljudi moji, čekaj, stani, polako. Samo nešto. Mogu samo da kažem nešto. Ovo je... Šta je, bro, ovo, ljudi moji? Kakav preokret? Za pobedu, ko da tačan odgovor, pobedio je u kvizu. Idemo, poslednji klub. Moraš ti da vrtiš. Jer ovo će sad biti... Al Hilal. Idemo, bre! Treba se... Pa šta je, bre, ovo? Pa šta je ovo, ljudi moji? Biti dobar čovjek je najgori epitet koji čovjek može da ima. Ali još gore je biti Nadmen čovjek. nadmen čovjek. Jest. U ljubavi i ratu sve je dozvoljeno. Tako je. A ovo je rat. Zapratite, lajkujte, šerujte, sve po PS-u, pa se mi vidimo neki drugi put.